Da odgovorim direktno na tvoje pitanje, kada bih mogao da radim u kompaniji koja bi mi omogućila okvir u kojem bi ja sebe mogao da iskažem na najbolji mogući način, a da ne razmišljam o tim silnim drugim stvarima koje opterećuju kada sedite na vrhu svoje kompanije, uvek bi radio u nekoj firmi.